Ovo je Milan. Milan je kupio nov telefon. Milan voli svoj telefon. Milan i dok spava ne odvaja se od njega. Ovo je Milanova mačka. Milanova mačka voli da jede, spava. Pa, to je u suštini to. Milanova mačka ne voli kada Milan do kasno priča i ne posvećuje joj dovoljno pažnje. Milanova mačka ne voli kada telefon zauzima veći deo jastuka. Milanova mačka ne voli telefon.